Ubijen dečak u Foči u toku potraga za ubicom. U mestu za Vajitu kod Foče u automobilu je ubijena jedna osoba. RTRS nezvanično saznaje da je iz vatrenog oružja pucao muškarac meštani Novog sela i da je ubio devetogodišnjeg dečaka. Ubistvo se dogodilo na regionalnom putu Foča za Vajit Čelebići prema pljevljima u Crnoj gori, a kako RTRS saznaje muškarac koji se sumniči za ubistvo duševno je oboleo. On je u bekstvu i policija traga za njim. Policija je blokirala područje za Vajita i Čelebića. U toku je potraga uključene su sve snage policijske uprave Foča i žandarmerije. Blokirano je područje Čelebića i komunikacija prema pljevljima. Obavešten je dežurni tužilac okružnog